Zakon o jakim alkoholnim pićima je nešto što je neophodno i urgentno da što pre zaživi kako bi se situacija na tržištu i uopšte situacija vezana za proizvodnju jakih alkoholnih pića uredila. Naime, ovaj trenutno važeći zakon ima jako puno svojih manjkavosti i nedostataka što se pokazalo u ovih zadnjih par godina od 2009. do danas. Napravljen je jedna opšta pometnja na tržištu, jer velika grupa proizvođača koji egzistiraju kao proizvođači, ali zakon ih nigde ne poznaje, zato što su to u pitanju fizička lica, jednostavno prisutni su na tržištu, a legalno ne mogu ništa od svojih proizvoda ni da prodaju, ni da proizvode. S druge strane, to dovodi registrovane proizvođače i legalne proizvođače u situaciju da su pre svega nekonkurentni zbog te nelojalne konkurencije, a s druge strane, velika je opasnost vezana za nas kao potrošače, jer mi, zahvaljujući svemu tome i toj situaciji, jednostavno ne znamo šta pijemo, pre svega mislim ovde na ugostiteljske objekte. Grupacija proizvođača rakija je inicirala veliki broj predloga i uputila radnoj grupi za izradu zakona svoje zahteve, stavove i mišljenja šta bi nov zakon trebao da donese i da poboljša. I ono što su, zašto se naša grupacija zalaže, a to je upravo da se taj segment proizvodnje i prodaje koji se tiče pre svega fizičkih lica vrati u legalne tokove. Dakle, prethodni zakon je to dosta dobro regulisao, gde su fizička lica imala mogućnost sav svoj višak kad im je potreban da eventualno mogu da prodaju registrovanim proizvođačima, gde je faktički i taj njihov poljoprivredni proizvod, u smislu meke rakije, mogao da uđe onda u legalne tokove kroz registrovane proizvođače. Dakle, to je stav grupacije da se ovaj zakon i tako nešto ponovo vrati kao mogućnost. S druge strane, jako je bitno urediti sam promet alkoholnim pićima, sama kontrola vezano za ugostiteljske objekte, za samo tržište, šta je to što se nama servira i deklariše. Dakle, imamo jako veliki broj slučajeva i situacija gde potrošač ne zna šta pije ili mu se servira nešto pod nazivom rakija, a u stvari to nije. Dakle, to su sve neki negativni efekti, ali naša stvarnost i realnost koja bi trebala ovim zakonom i, da naglasim, čitavim nizom drugih zakona da reguliše. Dakle, ovaj zakon treba pre svega da bude usklađen sa regulativom iz Evropske unije. Evropska regulativa iz Evropske unije je prilično, kako da vam kažem, liberalna, odnosno vrlo malo zahteva stavlja pred proizvođača, sem jednog ključnog, a to je da proizvodite zdravstveno bezbedan proizvod. U Evropskoj uniji postoji sistem bezbednosti hrane i mnoge drugi zakoni regulišu tu oblast. Kod nas je veliki problem što zakoni koji treba da se bave svim tim stvarima nisu u potpunosti usklađeni ili nisu dobro definisani. Tako da, tu pre svega mislim i na zakon o bezbednosti hrane, koji i on mora da pretrpi određene promene. Zatim, tu vezano za ovaj našu oblast, bit će verovatno promene i vezano za zakon o akcizama i čitav niz drugih zakona koji nas dotiču. Ono što je bitna stvar, to je omogućiti svima da mogu da se bave proizvodnjom, ne da im otežavate ili onemogućavate uslove, nego prosto da im prvo jasno definišete uslove, ako ih uopšte ima, i ključna stvar je da bude proizvod ispravno deklarisan i zdravstveno bezbedan. Evo, ja bih dodao sada, da li mislite da će na ovaj način, da se na neki način rakija promoviše kao jedan srpski brend, jer svi na neki način znamo da je naročito, eto da kažemo, možda Šljivovica najpoznatija, da se na neki način stvore uslovi za njenu promociju? Tako je, ovo sve treba da ide upravo na ruku tome, jer faktički mi kroz taj neki sistem bezbednosti hrane i kontrole tih proizvoda ćemo doći i do toga da ćemo napraviti neke standarde, znači jasno definisane. Rakija se kod nas u Srbiji proizvodi tradicionalno. Međutim, veliki je problem što to tradicionalno nije definisano. Dakle, mene mnogo raduje što mladi ljudi ulaze u proizvodnju voćnih rakija. Mladi ljudi u principu, ako ulaze iz neke druge oblasti u ovu proizvodnju, često su svesni da ne znaju
dovoljno, ali su takođe i vrlo raspoloženi da nauče. I samim tim, proizvodi koji oni uglavnom izbacuju na tržište su mnogo više kvaliteta nego što je to u praksi do sada bilo, kada ljudi neće da prihvate činjenicu da ne znaju nešto i da treba možda da promene navike i tako dalje. Dakle, tradicija mora da bude uključena, ali u onoj meri u kojoj ne narušava kvalitet. I evo, iskoristio bih priliku da te pitam, obzirom da je ova godina bila dosta problematična sa dosta padavina, vlage, kakva su očekivanja? Da li će ove godine rakija biti isto tako kvalitetna kao i u sušnim godinama kada ima više sunca? Većina proizvođača nije mnogo ni prerađivala voća za proizvodnju rakije iz razloga što imaju dosta zaliha koje legalno ne mogu da prodaju i onda je to sad, kako da vam kažem, taj efekat ove godine nije mnogo došao do izražaja zato što ljudi nisu ni imali prosto ni mogućnosti niti nameru da nešto, Bog zna šta, prerađuju s obzirom da zalihe postoje. Znači sad je osnovni problem kako sve to pomiriti i vratiti u legalne tokove na tržište da bi jednostavno svima nama, pre svega potrošačima, a i proizvođačima bilo mnogo bolje.